Sada je bilo komuće prvo u Romani ili ne? Pa jest, bilo je na sajmu, pričali smo o Vukovim senkama, ima slike da... Krajislav Janković je za sebe imao 6 romana. Prvi jeste o Vukovim senkama, zatim Suze Svetog Nikole, Vetrovi zla, Peta žica, Poslednji cirkus na svetu, Gvozdeni oblaci, Zbirku priča bezimeni, mislim da imate zbirku i da... Ne vole me, u godinu ko su dali, ovaj naravno su u mene. Ugodišnje dobiti iz nagrade, mislim, jel sigurno da je mačak u kopiru? Da je još. Mačak u kopiru? Piše rade da... Ne, mislim da ovo jeste i veliki uspeh, ali sa druge strane mnogo veliko zbog ovo. Čitali nego ranije, nije tačno uopšte, u mom udeljenju je bilo nas dvoje, troje, koji su čitali i toliko. Danas verujem da podeljenje ima jedno ili dva deca koji čitaju. Lektiru mislim. Lektiru, ma uopšte čitaju. Ali tako da ta priča da smo mi nešto više čitali uopšte ne pije vodu. Možda smo čitali bolje stvari, ali nismo čitali ništa više sigurno. A jeste učio lektiru, rekao svaka nagrada koliko god prija vaše mengu, sujeti, vama kao piscu, eto neko se našao da vam oda priznanje kako vi to dobro radite. Mene plašate nagrade, jer vi posle toga morate da... Šta, ona je dobro, bilo deret, aha, posle toga ništa dobro nije napisao. Tako da te nagrade vuku sa sobom, vidite kako gleda odgovornost da ono što pišete kasnije bude bolje od onoga. Pričao sam sa koleginicom u kojima, deca u srednjoj školi su izgubljena za čitanje i za pisanje. Želite da djecu uzmu da, naravno, uvek će se naći jedno, dvoje, niko i će nešto da pišu ili čitim, ali ono ko zaista zanima su djeca, što mlađe djeca u osnovnoj školi, tu se hvataju djeca za čitanje, više izgubio nego što sam dobio, ali sa druge strane mogu sam da budem i pekar i da čite godine